Da mi je neko rekao pre 6 mjeseci da ću biti ljubavnica, da ću tu etiketu, ja bih rekla nema šanse, ne bi to sebi nikad uzvojila, tako da zbog toga sam se bunila, više to ne dotiče, ne obaziram se, znam šta sam, ko sam, znam šta sam njemu i kako me on gleda i koliko njemu značim. Tako da kad mi neko kaže ljubavnica, ja ustanem kažem jesam ljubavnica, priznajem, tako se to kaže, tako se to... Ako se ovako voli ljubavnica, to se... Šta? Rekla si ako se ovako voli ljubavnica. Da, rekla sam, ako se ovako voli ljubavnica, onda jesam, priznajem da jesam. Ja sam to uradila svesno, ušla sam svesno u to. Ne bežim od toga, ne pokušam to da sakrijem, niti mogu. Tu taj krst ću nositi i ovdje i kad izađem i to je to. Tako da žene, devojke se osjećaju sa, eto, sa Kristinom i sa cijelom tom pričom i imaju devojke vjerojatno koje su bile na njenom mestu ili na mom mestu i znam da sam napolju osuđena zbog toga, ja sam toga svesna, spremna sam na to, ima dosta tu još razloga, vjerojatno zato što sam ovde, priznajem ja, dosta negativna, nisam onaka kakva sam inače u privatnom životu, to znaju ljudi koji su okruženi, koji su moji ljudi, moji roditelji, moji prijatelji, znaju da sam ja jako pozitivna i da sam rijetko kad negativna, da rijetko kad nerviram, ali da ovde su takve okolnosti, takve stvari, da ja uopšte nisam ponosna zbog toga, da je meni žao što sam ja takva. Čak sam rekla sobi da mi je žao što on morao tako da me upozna ovde, da sam više namrštena, više negativna nego nasmena, vedra i pozitivna.